Mensur Ajdar Pašić prišao je Milici Veselinović nakon pročitane čestitke kako bi joj razjasnio šta je tačno pisalo u njoj. Ništa u suštini, da ih ne nerviram, veliku su verovatnoće da ćemo raskinuti zbog svađa. Neću svađu, uz mene možeš biti ako hoćeš, rekao je Mensur. Znaš kako to zvuči sada, plakala je Milica. Ne vidim da mi posle ovoga praviš neke scene ili tako nešto. Ne znam šta može da nas dovede do svađe. Videla si šta piše u čestitki, neću da se nerviram ni zbog čega ovde. Mislim da si se i ti urazumila više. Da vidimo da li ćeš ti prema meni održati to obećanje. Ja sam prema tebi mnogo obećao, rekao je Mensur.